Я просто... Mićo, ja moram u spoljni WC. Nisam teo da iznosim neke stvari. Da li 30 godina tišina ljudi? I, pošto se znamo 30 godina... Ako to... Sad ću da ti kažem. Ivane... Znači, 3 meseca nismo pričali zbog te stvari, jer smo bili u jednoj tezgi gde vačario i ovo guru čega i tako dalje. Znači, to su strašne stvari. Oprošteno mu je to. Prešao sam preko toga. Zvao me par puta kao pravi se ludo ovo, ono to nema veze. Kome si ti oprostio šta? Ja sam tebi oprostio ono čast. Kome si ti oprostio šta? Što si ispod džukac. Šta ti meni opraštaš nešto što nije postojalo? Zato što si bio džukac. Treba da kažemo ljudima šta je bilo stvarno. Šta je bilo, sigurno u čega. Nemo da zovemo Baču i da kažemo gospodinu, sinu od Boška Radovića, šta si uradio i da te htio da ti prozivao lišće. Reci pa ću ja da kažem ljudima. Nećeš ti da kažeš ništa, jer i krsta moga. Znači, krsta mi i dece mi, kunem se u moj časni krst da mi je to tako bilo. Dobro, jesi završao? I čuo sam još posle toga, časnoga mi krsta, da je otišao na neku tezgu šatru da se uvali. Ima te fore kao privalice, kao gost. I onda pusti Nataliju da peva i uzme sav ove, kako se zove. To je moja žena budala. Bačiš i ne da muzičari. I zapale. Zapale kao gosti. I jedan dečko mi je ispričao kad sam slike neke pravio, šta ja znam, da su im čak jednom izbušili gume. Šta su? Izbušili gume posle. Tako sam ja dobio informaciju. Tako da... Meni je to priča u karantinu. Da. Stvarno? Pričao ti tu karantinu. A ovdje sa mnom kao... Ne, pa ti si pa... Cool, cool. No ne moraš ti me spremiš. Jako bitno. Ovo je ozbiljna stvar. Znači krsta, ali ne, vidi. Ovo je ozbiljna stvar, ja vas... Stani, bre, alo, mentolu, stani kad ti govorim. Ajmo tamo se obraćaš. Stani, mentolu, kad ti govorim. Oprosti ti, stani. Ti si završio. Stani. Ovo su ozbiljne optužbe sad. Znači, optužbe me, šta? Ajde, ajde, ajde. Znači, ušli smo tako, oprostio sam. Molim vas, ovo je jako bitna priča, to što gledam. Yes. Alo, ljudi, ovdje se radi o mom jako imenu. Jako bitna priča. Ovo gleda javnost. O tvom imenu. Ovo i o tvojoj. Gospodo, ovo su ozbiljne optužbe. To zvijane, nisu koje sluze straže, nije oseba. Nije ovo priča o Joci iz Markovca. Ovo je priča ozbiljna, gospodo dragi. Evo, možemo da zovemo Baču. Neka se zove, neka zove Baču i neka kaže da li je... Bože, tiši je dole, Boro! Alo, tišina dole, gospodo, vi ste totalno sada nebit, ovo je jako bitna priča. A pojačanim je li regler, koje vam je kupi se nebit, jeste li mi bit? Ništa bića nema dok ima. Dobro, jesu moji sad. Ajmo ovako ćemo da redom... I vrhunac, znači vrhunac... Škrtice, ili kako se već to zove. Pošto smo bili daleko, negde u Čačku i to, pošto je... Ne, to je bilo pet toga u Požarevcu. U Požarevcu smo išli. Sada ćeš da on shvatio emotin. I, kako se zove, nema to veze, emotin ili igra, to nije biti. Ovdje su argumenti isključivi. I život, jel tako? I odemo do Požarevca nazad. Pre toga, 1000 dinara, molim te, daj za gorivo i tamo. Mislim, to su za mene indijanske stvari. Nikad u životu do Požarevca, sačuvaj Bože. Znači, sedneš sa mnom, vidiš i to je. Ali ovo je bilo najstrašnija stvar koja se desila u ovom životu. Ja sam ja došao kući i rekao Marini, da li je moguće da se to meni desilo, razumeš, od čovjeka koga dugo poznajem i tako, za koga Nataliju mnogo volim i tako. Samo nisam mogao da verujem. Eto, bio sam baš na šoku. Na šta bi ti Natalija sad uradila? I, naj, pa ja kažem. Na šta bi ti Natalija? Ma šta mene boli ovo šta bi uradila? Imaš sreći što nije ovde, budala jedna. Ali, znači, tako je bilo krstom i časnom. Ja ne bih smio da se zakonom u čast i krst i u mojoj djeci. Pa završio sam da je bio škrt, da je uzao sav, kako se zove, bakšiš i to je to. Okej, izvoli pa stani. Meni jeste ovo. Majke mi, to je stara priča i rekao sam ti, i za novine sam teo da kažem. Da, pa ja sam novinar. Tako. Zato što sedeli smo u onom delu gdje smo kretali. A to što sam ja sedio prosio. Pre nego što smo ušli u studiju. Što je onda sa mnom i sa dadnjim u ekipi, ako sam ja tako loš čovjek. Samo završim. Ti bili jeli, pili i družili. Izvini, Dene, vidi. Slušaj. Ovo nisam znao. Ti ne moraš da mi daš više nikad ništa. Jeste, pitao me odakle sam, ja sam rekao sam rođen u Čačku, živeo u Čačku. On je rekao da ste bili kod Bače i da si krao bakšiš, gura, ugaće, bežao i sve ostalo. To je sve on meni ispričao tada. I to je bilo. I evo ti izvoli, mislim, tu potvrdu ti. Mogu ja sada kažem. Tišina, molim vas, ja stojim sada kada priča, Sani, alo. A što da mi... Ima, pa se mešaš ti, stani da završi. Alo, pustite se, alo.
Dobro, sasvim. Ina Ivo. Ali ima, okej, okay, opusti se Iva da kažem ja. Ivo, šta ti pišem, ja šta? Ti nisi muzičar, ti ne znaš o čemu se radi. Pa snim je svaki dan i sad koji... Eto, kako su... Problem, šta, ne zumi. Ne mu piči, ja zna da je ugrožen. Ej, ajde, ajde, ajde. Samo se desilo k istina. Šta ću onda kaži s istina? Šta vam je? Tako je, bravo. Vi kao nešto... Izvod sad, molim se vas tišinu da Sanji priča što vam kaže možda. I molim novinare Tara, da pozovu gospodina Baću Moškovića, zato što čovjek priča što koji drži jedno mesto, stari grad, novo mesto u centru Čačka i da potvrdi to, ako nije bilo tako, istina je najveća stvar na svetu. I Bog je najveći. 5 minuta pričaš jedno ti isto i se završio, brat. Ivan, ja znaš... Uzim da krenem da kažem. To je to. Okej. Svi ima muzičara ovde? Ima. Okej. Okay. Vi znate kako se radi. Pa, odlično. Ja ću vama da se obratim, da bi vi kazali da li je to u redu nije. Okej? Okay? Idemo na put. On je došao svojim kolima u Beogradu. Ja nisam dogovorio tezgu za njega. Njega je gazda zvao sam. I ja sam dogovorio tezgu za tebe, kaži. Ne, nisi ti dogovorio tezgu. Kako nisam? Ja... Pitao me je Bača, ko ti je, možeš... Nekog da pogledaš. Samo moment, pozdrav za Baće, moj brate, Baće, dogovorim već u jednom. Slušaj, Mičko, Mičko, Baće me pita. Ja neću da pričam, seo sam. Stani, sedi. Baće me pita. Baće je moj brate. Tako je, naš brate. I zove me predstavu. I čovek me pita koga da povedem. I ja, pošto radim na vodi kapana, ovo, ono, ja kažem, aj, zvaću ovoga, Samija, ne znam, Samija imao. Ajde, sedi više da kažem, bre, alo. I ovo, ono, i sad on to mi urađe i on. Irane, čovjek ne mogu, on je lud čovjek. Izneverovo čovjek. Alo, ljudi, da vam kažem. Tišina. Trik je fiks. To si uradio. Grupa, nemoj da sereš, sedi više, tu jedi govno. To je do tebe. Ajde, sedi, sedi, čuti, brate. To je vaspitanje do toga kakav si lik. A to zove i slađu tvoju, i Đogani, i sve. Eto, neko kažem. Nemoj da vređaš ljude koji nisu tu, brate. Ne, ne, alo, Slađa zna kakvi ima problema. Dobro, sedi tu, brate. I tako. Sedi tu. I to je moja Marina kad je to čuo. Ivane, molim te da kažem sad. Okej, kada se krene na tezu, kada se nešto radi, kad te gazda lično zove, kad ti gazda kaže ti radiš kod mene tad i tad, da li ti imaš veze sa drugim muzičarima? Ne. Pod broj jedan. Pod broj dva. Da li svako dolazi... Da li svako dolazi svoj kolima? Možda i ne moram. Ali nije te lično zvao, debilče. Samo malo. Ne seri bre, ima da je meni govori, meni je lično zvao. Pa jesi debil te, bre, kune. Pa moja žena, kad bi ti došla, odišupala bi ti uši. Što lažeš? Šta se vam... Od broj tri, bolje da ćutiš. Bolje ti da ćutiš, jer pakao te čeka napolju kad izađe zbog ovoga. Ozbiljno, pakao te ne viđem, a? Vidi, zapamtit ćeš ovo. Od broj tri, zapamtit ćeš ovo. Ja predlažem da se Marina... Zapamtit ćeš ovo, veruj mi. Od broj tri. Vidit ćeš ovo. Za ovo će da vidiš, a Marina zna tebe kakav si. Od broj tri. Ivane! Okej. Čekaj da... Tišina! Vi sa strane nemojte se miješati. Ima ko odlučuje o svemu. Ima obezbeđenjima sve... Alo! Ajmo dalje!